Pre godinu dana postojao je samo na papiru. Sada je vicešampion Srbije, osvajač nacionalnog kupa, ima obezbeđeno učešće u EHF kupu i regionalnoj SEHA ligi. U takmičarskoj sezoni ostvario je 31 pobedu u samo 2 remija i 5 poraza. Jednom rečju, rukometni klub Železničar iz Niša. O svemu ovome što je pratilo klub i na terenu i van, razgovaram sa trenerom Želje, gospodinom Josifom Petkovićem. Dobrodošli u studiju Južnih vesti i čestitke na svemu ostvareno. Hvala, bolje vas našao. Obično se kreće od početka, ali ja bih krenula od kraja. Da li preovladava zadovoljstvo zbog najuspešnije sezone u istoriji kluba ili razočaranje zato što je titula, može se reći, izmakla za jedan gol? Pa moram da budem iskren i da kažem da je veliko zadovoljstvo kada se sve ovo završilo i kad se podvukla crta da smo tu gde jesmo. Možemo da žalimo i žalimo. Ako čovjek hoće da bude iskren, sigurno mora da žali za onim što je bilo na dohvat ruke. Nije se to dogodilo. Drugi su odradili malo kvalitetnije neki posao, iskusnije i nema uopšte potrebe da više se vraćamo na to. Jednostavno, mi smo ove godine, znači klub, pre svega klub je iznad svih nas, igrači i ja smo napravili to da je u Nišu ponovo se igrao dobar kvalitetan rukomet, da su ljudi prepoznali sama utakmica protiv Vojvodine koja je odlučivala o tome da li ćemo ili ne da idemo u SEHA ligu i pokazale kakav je Niš grad, a Niš je rukometni grad. Tako da zadovoljstvo je sigurno svih nas, svih iskrenih ljubitelja rukometa. Ima i oni koji celog života ništa ne rade, samo kritikuju, a to su, toliko ih je malo da njih treba zanemariti. Ovo sada je praznik za sve nas, ali i obaveza više da nastavimo da radimo ovim tempom, ako ikako moguće i malo bolje. Da. Doneli ste pehar, mislim dva pehara, jedan u kupu regiona Istok i jedan vredniji u kupu Srbije, to je sedmi u klubskoj istoriji. Tada ste u polufinalu i finalu pobedili Metaloplastiku i Vojvodinu, dve ekipe koje, što ste vi ranije govorili, su najkvalitetnije uz vašu. Koliko je bilo teško do tog trofeja? Pa bilo je veoma teško. Prvi razlog je Vojvodina bila domaćin, znači kompletno je ušla u program osvajanja i kupa i prvenstva. Kad to kažem, mislim i na onu veoma bitnu stranu i finansijsku stranu. Znači maksimalno su pokrili sve što je trebalo da su radi. Mi smo tamo otišli, odradili najbolje što smo znali i umeli tog trenutka i što je najbitnije, bili smo zdravi. Znači kompletna ekipa bila spremna da se odupre Vojvodini, u tome smo uspeli. I ja i ovog trenutka tvrdim i stalno to ponavljam. Dve ekipe koje igraju najbolji rukomet u Srbiji su Železničari i Metaloplastika. Vojvodina ima po imenima najkvalitetniji sastav, ali ono što ja moram da kažem, mnogo su kvalitetnije i dobre utakmice bile sa Metaloplastikom, dinamične, nego sa Vojvodinom. Vojvodina kao tim ima neke druge prednosti, znači ima veoma, veoma iskusnu ekipu, za razliku od moje ekipe. Ja imam nekolicinu dobrih, kvalitetnih i iskusnih igrača, ali svi ovi su otprilike mlađi. Tamo je baš skup dobrih, kvalitetnih igrača i dogodilo se to što se dogodilo. Ali ja opet kažem, što se mene tiče, posao je završen i sada moja glavna preokupacija je kako zadržati one ljude koje ja lično, pošto sam ja to kroz... Ja nisam selektirao ovo zadnji mjesec, dva, ovu ekipu. Ova ekipa od avgusta je strašne promjene pretrpila. 7-8 igrača je bilo, otišlo, nisu zadovoljavali određene kriterijume, dopunjavali smo sastav i sad od ovoga što ovog trenutka Železničar posjeduje, ja kao trener bih želeo mnogi od njih da ostanu. E sada, šta će kako da bude, stvarno ne znam. Pa vi ste i najznačajnije trenerske dane proveli više u inostranstvu, pre svega u Makedoniji, gde ste radili u muškom i u ženskom rukometu, u klubskom, u reprezentativnom. Sada ste doživjeli da se, vratili ste se u svoj grad, doživjeli ste kao trener jednu veoma uspešnu sezonu, najuspešniju
I to posle pauze. Koliko vam je ta pauza uopšte dala motiv i sami ste rekli na početku da vi te igrače i svoje što ste zatekli na prozivci niste toliko poznavali? Ma nisam ja, sem dvojice, trojice, niške deci, ja i mene im nisam znao. Eto, a tamo postao sam znao gde su igrali do tada. Ali suština, kada sam ja prihvatio, ja sam imao određene garancije i to je za mene kao iskusnog trenera. Ja kažem, 15. godine ja nisam u Srbiji radio i to je sreća i za mene. Bila velika što sam otišao tamo i na neki način mnogo toga što se tiče mene završio na jedan dobar, veoma dobar način. Ja nisam znao, ali sponzor koji je rešio da pomogne Žančaru, da uopšte se takmiči, znači koji je puno toga dao, gledajući onu finansijsku stranu, je izabrao čoveka koji će da bude spona između njega i kluba, meni poznatog čovjeka koji i tekako zna sve ono što sam ja uradio, to je taj Lepčik Itevski, koji puno toga i zna o rukometu i jednostavno našli smo se, on kaže, Joška, ja sam tu, bit će to i to u redu, ostalo je na tebi, ja znam šta ti možeš, ti sigurno meni veruješ. Ja razmislio i rekao, pa što ne bi pokušao, i bio sam ubeđen da ne mogu loše da odradim posao, kao i do sada, bilo gde sam bio, kako sam radio, tako sam ovo ovde preslikao, sa mnogo većim iskustvom, sa onim sve što sam ja. Ovo ovde, kako se kaže, laganije je bilo nego ono tamo. Kad odeš van svog grada, van svoje zemlje, sve se gleda pod lupu, ali na jedan veoma pošten i korektan način. Svugde gde sam radio je bilo gazda, klub, nema ništa između. I mnogo je lakše. On ti da zadatak, platite za to i ti se boriš da odradiš. E, ja sam se i ovde tako ponašao, govorimo od starta, znači od avgusta meseca, počeli da pravimo, drugi su pravili selekciju, odmah da kažem, malo pre sam rekao da i mene nisam znao igračima, drugi su pravili selekciju, ali kad sam ja počeo da radim, onda se tu se određene korekcije vršile, dođe neko kao veliko povećanje, a posle desetak dana vidim da on treba da ide nekim svojim putem, dođe neko kao perspektiva, ja vidim da nije to čovjek s kojim ja treba da sarađujem u nekom dužem periodu, treba da ode negdje na kaljenje, da potvrdi to, da li vredi ili ne vredi, i sve to tako išlo fino, bez velikih trzavica, i meni je, pošto znaju me ta, znači ljudi kakav sam, meni je taj posao bio lakše. Niko ne sme da se meša ono što radim, niti ikada sam u životu dozvolio, niti ću ikada to da uradim. Mogu okolo, van terena, priče jedno, drugo, treće, ali kad na teren ja dođem, gotovo, tu je priča završena za bilo kog, pa bilo kako da se zove i bilo koju funkciju da ima u klubu. Tako je bilo, puštili su me da radim, ja sam, mislim, na jedan veoma korektan, pošten način sve to vratio. Da. Železničar ove sezone naredne sezone očekuje igranje u regionalnoj SEHA ligi koja je takmičenje odličnog kvaliteta i sa velikim rukometnim imenima. Šta treba da uradi Želja da bi bio konkurentniji nego što su bili srpski klubovi u prethodnih sezona? Jer znamo, Vojvodina i Dinamo su završili ovaj prošlu sezonu na posljednjem i pretposljednjem mestu. Pa da je sreće da možemo da radimo to što je Vojvodina uradila od februara meseca, od januara. Znači, oni su išli u tu SEHA ligu, nisu se pokazali, samim tim što su bili zadnji, sve jasno, nisu ozbiljno shvatili ono što se događa i velika je sreća za srpski rukomet. Sad ja odgovorno tvrdim, pošto znam te ljude, znam ljude koji vode SEHA ligu, ja sam Igor i Srednjemarsku ligu i sve ostalo. Velika je sreća za srpski rukomet što su uopšte dozvoli da i ove godine Srbija ima dva predstavnika. Da je sve normalno. Da nije neke simpatije prema našoj zemlji, znači Srbiji. Nije da normalno ne bi dozvolio da dve poslednje i pretposlednje ekipa igra i dalje u SEHA ligu. Imaju oni poverenja. E sada to poverenje ljudi koji vode SEHA ligu, treba da se opravda. Da. SEHA liga je ozbiljno takmičenje koje ne dozvoljava ni pomeranje hale čak, jel tako? Gradonačelnik Niša Darko Bulatović je najavio da će vam dati još veću podršku i za uslove. Kako imate sa te strane podršku? Da budem iskren do kraja. Znači, ja kad sam krenuo
niti sam ja Darka znao kao čovjeka, šta imam ja, on gradonačelnik, radi čovjek svoj posao, ja s politikom nemam dodirne tačke, ja sam čovjek iz sporta, vezao sam se za ovoga Kitevskog, znači u njega se imam neograničeno povjerenje i to je tako išlo dobro. Ali mora da kažem, od samog starta, kad su krenule utakmice, kad smo dali dobar pozitivan signal svima u Nišu, gradonačelnik Bulatović je, mislim, bio čovjek koji je stvarno neizmjerno pomagao. U svakom pogledu. Nije samo ni financije u pitanju. Davao podršku kad su bile utakmice tako na ivici nervoze, kad se je lomilo, da li će, mi prva tri kola sticam okolnosti, nismo bili prvi četiri. Znači, bila je zvezda. Ali mi smo izgubili taj jedan bod u obliči i posle sve živo pobedili. I kako smo mi pobeđivali, tako je i raspoloženje raslo, tako je sve ono što je trebalo da prati, znači trenažni proces, uslovi, sve bilo to dobro, ja sam mogao mirno da radim. I u svemu tome, gradonačelnik i većnik za sport Kačar su mnogo toga dobrog uradili. I ja sam im zbog toga neizmjerno zahvalan. Ne bi ja imao svoj mir, pored onoga što kažem moje garancije sa čovjekom s kojim se dugo godine znam. Znači to je jedna priča, ali to nije dovoljno za to što je trebalo da se radi. E, kad smo kompletirali tu priču, kad smo svi bili na istoj liniji, onda je preostalo samo da se radi dobro i da nas Bog pogleda, da nas prati, da ono što radimo, da nam se vrati kroz utakmice. Sve se to vratilo i ja kao čovjek mogu da kažem da sam prezadovoljan, ali i zabrinut, pošteno. Jer, kažem, ono što je sponzor uradio do nove godine, to je do neba sam mu zahvalni svimi u klubu. Ovo što je gradonačelnik uradio i šta je sve napravio od nove godine za klub, to je za divljenje. Ali sad je to sve završeno. Oni su svoj posao uradili i ja sam svoj posao uradio. Oni zadovoljni i ja zadovoljan. A šta dalje? Znači, zašto to kažem? Moja velika želja a to nije već moj posao, da imamo i dalje dobrog kvalitetnog sponzora, da gradi ovo što radi gradonačelnik i ljudi s kojima on sarađuje, sad imamo i novog predsjednika od marta mjeseca, Igora, znači jedan čovjek ambiciozan, neviđeno, znači vredan, radan, svugdje stiže i sve to u redu, ali bez para ništa u životu nema. Znači mora da se zna da Seha Liga traži ne para, da budem vrlo jasan, ne para za bilo, ne znam šta, jednostavno za pogon igrački, za kadar igrački, jer Seha Liga ništa ne košta klubove. Znači, Seha Liga kaže ovako, takmičite se, mi vam sve plaćamo. I to je lepota Božja. Ali, da ti neko plaća da se takmičiš, treba da budeš tamo konkurentan, a ne da ti neko plaća da se takmičiš, da ideš avion do Meškov, da ideš tamo gdje treba da ideš i da dođeš i gubiš 15-20 razlike. To je bruka i sramota i ja ne znam kako bi ja to sve mogu da istrpim. Pa, da li sad sezona se završila pre nekoliko dana, da li i kad bi trebalo da krenu pripreme za novu, pošto vas čeka mnogo ozbiljnija sezona? Počet će sigurno ranije nego uobičajeno, na kraj avgusta je ili početak septembra, krajnji rok kad ta liga počinje, jer ta liga je mnogo dobro zamišljena. Znači, mnogo ima klubova iz Lige šampiona koji su direktni učesnici, nema kvalifikacije, nema ništa. I onda šta se događa? Njima je u interesu da septembar, oktobar, da ta liga funkcioniše kroz dobre, kvalitetne, zdrave utakmice, da ne mora klubovi vrhunski da idu bilo gdje da igraju, da traže protivnika. Ima Seha Ligu, milina Bože, kad dođe priča u Ligi šampiona, on je već spreman. I tako da mi ćemo do ranije krenuti, ali sad mora da se znaš kako, s čim, to je suština. Ja ne sumnjam da će veliki rad i trud da se uloži, kad je u pitanju pre svega predsjednik kluba Igor, da će velika pomoć biti od gradonačelnika kao što je do sad bila. Ali opet kažem, sve je to, ako nema da se podupre sa sponzorom, a ja bi najsrećniji bio da bude čovjek koji je bio do sada jer je pokazao svoju veličinu. Da li će biti, ne znam, jer onda će biti sve dobro. A ako ne, onda će ispasti poslije tolike godine rada i toliko titula i toliko dobrog ove godine, onda će doći do oni dušmani, dušebrižnici
počnu da ogovaraju, evo ga Joška, nema pojma, evo ovaj doveli ovoga, nema pojma i tako dalje i tako dalje. Zna se kako to već ide kad ima, pored onih što mnogo vole nešto kad se lepo događa i oni koji ponekad i sami sebe mrze kamoli druge. Pa potvrda vašeg dobrog rada stigla je i pozivima u reprezentacije Srbije i u seniorsku. U nedelju protiv Portugalije trebalo bi da na terenu vidimo Mladena Krsmančića, Stevana Sretenovića i Andriju Mađera. Još petorica je na spisku mediteranske reprezentacije i vama je ponuđeno mesto selektora te mediteranske reprezentacije. Koje je bio razlog, vi ste odbili taj poziv, koji je bio razlog? Ja na nagovor mog kolege, sadašnjeg selektora, zvao mi i rekao, Joška, od tebe bolje nema u Srbiji. Ja, kad je on to rekao, čovjek priznao, pošteno, kaže, ovog trenutka nema. Ajde, prihvati. To je faktički skup kvalitetnih igrača, nešto iz ove seniorske, nešto onih perspektivnih koji treba u dogledno vreme da zauzmu mesta. I ja sam rekao, da, dobro. I to se dogodilo, posle Vojvode, ja kažem, ovo je prenaporno, zovem i kažem, ja ovo ne mogu da, ja nisam u godinama kad treba da pravim karijeru, moja karijera je izgrađena, zna se ko je Joška Petković, šta je, drago mi je da su i ovde posle toliko godine rekli, da, on treba sad da dođe da pomogne da neki mlađi trener pođe sa mnom i tako dalje. Pošto ima mladih trenera koji ima da uče, ima i oni koji misle da sve znaju i zato i to tako ide kako ide. I ja sam onda rekao, ne mogu, ja sam je odabrao igrače, ja sam napravio tu selekciju za mediteranske igre, jednu mnogo, mnogo respektabilnu selekciju, ali sam onda rekao, ja ne mogu, ja sad još nekoliko dana moram da vidim šta, kako, kažem, predsjednik kluba radi svoj deo posla, ljudi oko njega u koje on ima poverenje rade svoj posao, ja čekam taj pravougaonik, ali dok ja dođem do tog pravougaonika, znači do rukometnog terena, oni meni mora da obezbede minimum onoga što je normalno da ja funkcionišem kao trener. Da funkcionišem i da s čistog obraza i ja, i klub, i pre svega grad, izađemo u Seha ligu. A ne tako čekati tamo kraj, recimo, sredina jula, kad počne pripreme, a ono što sam rekao i sad ponavljam, a nema šanse da ostanu ovi igrači. I određen broj već želi da se uhlebi u inostranstvo, tako je vreme kod nas došlo. Daš dva gola i misliš da si iz inostranstva. Posle mesec, dva te isteraju i onda praviš problema i sebi i klubovima i tako dalje. Ali to će se dogoditi u našem klubu. Nije mala stvar od anonimusa napraviti, to smo napravili mi ove godine, imati 5-6 čoveka koji su sada, kakva nam je, takva nam je reprezentacija, a nije loša, reprezentativnog kalibra. Znači u 20 i neki kusur igrača imamo 6 žničara. To klubovi u Srbiji mogu da sanjaju. Znači to je potvrda svega dobrog što smo radili. Ali opet kažem, udarena je tačka. Lepo je bilo, svima je lepo bilo. Šta dalje? Šta dalje? I to je veliko ovog trenutka znak pitanja za mene. Ja dobijem uveravanje. Bo ja neizmjerno verujem ljudima s kojima sarađujem. Kažem, gradonačelniku neizmjerno, Kačaru neizmjerno, sad ovom Igoru, predsjedniku novom, pa čovjek, čudo koliko se trudi radi. Ali samo verim ono konkretno što se dogodi. Za sada je to tako. Obavljeni su razgovori s igračima, ja sam rekao predsjedniku, taj, treba da razgovaraju sa vama, da se popričate lepo, da im ostavite mogućnost da kad deca odu sada, neke su otišli jutros, petorica su otišli s reprezentacijom, trojica su ovde, trojica, četvorica idu svojim kućama, zašto da prave troškove, to je stan, to je hrana. Nije to malo. Nije to malo držati klub. I sve, i da ostave prostor da momcima kažu sutra preksta za 5 dana, 7, koliko su oni spremni da čekaju. Niko neće dovek da čeka nikoga. Pogotovo sad kad je ovo klub napravio to što je napravio, svako od njih sebe malo drugačije gleda. Gleda se ono gledalo, pa kad čekava, ja sam to i to uradio, pa to je prirodno i normalno. I treba to da se po meni pothitno rešava. Kako će, ne znam, daj Bože da bude dobro na zadovoljstvo svih ljubitelja rukometa, svih ljudi u Nišu koji vole sport. I za kraj, koliko želja može naredne godine u Evropi, Seha ligi i u domaćim takmičenjima? Ako
se uradi to što sam ja planirao, a ne zavisi od mene, taj deo, ni slučajno rukomet i klub Ženčar neće biti zadnji u SEHA ligi. Ako se dogodi to što ja sam izrazio kao želju, znači da se malo ojačamo igrački, da i na drugim nivoima malo još ga pojača. Treba tu, treba neki trener da dođe još da uči, da radi, da neće još kada radi do veka ovde u ovom klubu. Nije mu nužda. Ali sada je veliki motiv i za mene ovo što smo uradili. Onda će biti dobro. Ako se to on uradi, ne znam na šta će sve da se svede. Ja sam, kako se kaže, realan čovjek. Saka bi rekao, bit će sve super, lagao bi samog sebe i vas, ali da mi je želja da još budemo bolji, sigurno. Što i mislim, svakom normalnom čovjeku je to želja. To je ono što ovog trenutka ja mogu iskreno i pošteno da kažem. Hvala vam na gostovanju. Gledali ste emisiju 15 minuta. Moje ime je Ljubica Jocić.